Vi zaslužujete sve ovo što pokušavamo da uradimo. I čuli ste više puta i kad sam obilazio odrede i kad sam razgovarao sa vama o problemima koje imamo, da samo zajedno možemo da rešavamo te probleme. Dogovorno, iznesemo ih, gledajući se u oči i krenemo svi zajedno od mene, a vaših komandanata, do rešavanja tih problema. Želim da budete još zadovoljni. Stiže do kraja ove godine oprema koju ste vi birali i za koju ste vi rekli da vam treba i da vam odgovara. Ovo je trebalo da se krene pre 6 godina, jer su tada date pare, jedan deo za ovaj vaš objekat i onda se to zaboravite. I tamo je neko koristio te pare žandarmerije za svoje potrebe i sada su došli vremena da se to vrati državi Srbiji i žandarmeriji. Hvala vam veliko na svom trudu koji nije vam lako. Nije lako ni ovima u Subotici, nije lako ni ovima u Pirotu, nije lako ni ovima u Kraljevu, nije lako ni ovima u Nišu, koji nisu angažovani ako imaju neki drugi zadatak.